Ej, ovde Dejan, Mišković. Pa nemate na internetu. Pa de ti ja sam na ovom Facebooku, nemate. Pa gde si na Twitteru, ja sam na Twitteru, stavljao sam tamo, komentarisao sam na Milu, na ovu, kako se zove, Mariniku, ove političare. Pa nisam baš dobro, vojska mi pretila u 10. marta, zvao mi major iz vojne policije da se upoznamo, znaš. Pa čekaj da ti kažem, i ja reku šta ima, se upoznajemo, znaš ti o čemu se radi, kaže ne znam. Zvali me iz generalštaba da mi kažu da to uradi. U stvari, rekli njegovom komandantu. Ja zovem posle toga generalštab, oni kažu grešku u komunikaciji. I posle toga prebace na prevaru u katastru, znaš. Znači, uopšte nisu ni gledali to što sam ja pisao žalbe, znači ništa. Nisu mi tražili da platim to što se plaća za prebacivanje. A to je Crnogorac glavni. Znači, jedan i drugi su Crnogorci. I u RGZ-u, taj direktor, i u Smederevu. Znači, obojica su tu Crnogorci bili koji su to sređivali. Ja im tam sve po spisku. Pa nema, to nije završeno. Ja sam prebacio sad, prijavio sam verifikaciju, pošto je njihova, kako se zove, njihova ambasada umešana. Znači, imaš tamo Ministarstvo pravde. Šta sam ono teo? I da, znači, ubrizgali su mi, to sam primetio u januaru prošle godine, imam četiri raka u oku. Možda sam ti pričao. I ja posle gledao, to je jedan od najtežih oblika raka i najređih. Nigde nisam našao više od jednog u oku, to su crne tačke, imam četiri. Ova bolnica neće da mi se javi i dali mi advokata, neće ni onda mi se javi, ja kontaktiram ambasadu rusku i oni isto neće. To su stavio na internet. I obavestio tužilaštvo i to sve. I oni ništa ne reaguju. Tako da, šta sam ono teo? Da, znači ja sam poslao svima vama koji ste primali opomenu pred tužbu. E sad, kaži ti men koji je tvoj Twitter da ti ja to pošaljem, to je u obliku videa. Pa ti šta će da radiš, ja ne znam. Razumeš? Znači, poslao sam svima koji ste primali. Ima tamo snimci, stavio sam kamere kad ste dolazili kod nje i poslao sam svima, to mi je potvrdilo Republičko tužilaštvo da su primili, vidjet ćeš tamo, i Vrhovni sud, znači opomena pred tužbu da date izjavu da ćete da je i dalje primati ili ne. Ili to postaje tužba. Razumeš? Gledaj, Dragane, slušaj, mom bra... Da ti ja nešto kažem, mom bratu... Gledaj, znači, dovoljno je... A čekaj, aj kažem ovako, jesi ti nju lepo podržavao? Ja ti pričam, ubila mi dedu i oca... Ne, gledaj, nisi, ja ne kažem da si ti direktno, znači ti si meni... Čekaj, Dragane, ti si meni rekao, jesi ti rekao to je smešno što... Mislim, kao nemoguće da ona pobila. Čekaj, a što meni preti vojska? Evo, moj brat, znaš da su mu zapretili, ne sme mi se javi. Šta bre, nema veze, Dragane, hteli su da me potplate, pa potplatili su mog brata, duguje mi 2000 eura, shvataš. Kupio kola, ja sam mu dao pare za 2000, ima, stoji tamo na internetu, sve sam stavio, znači, napisao. Ja ću tebe da nađem, kaže mi koji si kako ti je ime naloga. Gledaj, to je u obliku, ja mogu da ti pošaljem kao mail, ali lakše ti da pogledaš u ovom, kako se zove, u videu, jer tu se vidi da sam ja to prosledio tužilaštvima i svima, razumeš, ovi neće da se jave, uopšte ne znam gde su oni, ovi Popovići. Znači, to je samo formalnost. Drugo, zamolio sam isto...
slušaj, jel ona će da te uvuče? Pa to sam ti ja pričao. Zato sam ti ja pričao kad sam onda zvao na početku. Nemoj da se mešate sa njom. Što se Bata nije mešao? Bata uopšte nije dolazio. Jer slušaj o čemu se radi. Znači ona pokušava da na svakog drugog svali krivicu. Ja sam ti to od početka pričao. Ona je mog oca tela da optuži. Pa znaš ti koliko ima? Imam snimaka 5 sati kako, znaš kako laže bre, to je jedan ološ običan. Znači ona je mog oca tela da nabedi da je on kriv za mog dedu. 8 godina se dobija ako neko pogine po starateljstvu. 8 godina robije. To je, kako se to beše zove, nije za postavljanje, nego ne mogu da se setim nešto na N. 8 godina. I pazi, ona meni da dalje slučajno, verovatno slučajno, izjavu njenu socijalno, to sve ima, ja ću te sve pošaljem. Da vidiš ko je to đubre. I u socijalnom ona kaže, ja sam se brinula i potpisala, ja sam se brinula njegovom ocu i majici. I vidiš, nije mogla na nolete da prebacuje. Slušaj za venčanje. Rekao, ko te, što si se venčala? Moj otac mi rekao da si ti ga nagovorila, ona plakala non stop. Ja znam kad sam otišao kod moje rođake u Vazanju. I ja im ispričao što ona radila i oni tamo izašli da popričaju s njom i vraća se ta moja baba i ništa. Rekao, šta je bilo? Počela da plače, ja nemam nikog. I meni isto, znaš kako si življa? Uzela mi bre, znaš, koliko? Pa dve prikolice drva, možda i više. Jer su mi ovi brisali sa kamere ove snimke. Dve prikolice drva mi uzeli iz zujnog čoveča. Ma slušaj, brisali su čoveče. Ma ti, ja znam kako se to shvataš. Ona je mene prvo prijavila za nelegalno oružje čoveča. Znaš ti da ja imam trajno, znači tu gde imam, vidjet ćeš, snimao sam oko. Znači vidjet ćeš, dobro, četvrti rak se ne vidi, to je tačkica. Nema nigde, sam potraži, napiši aj melanoma, a e y e melanoma i traži da vidiš da ćeš da nađeš više od jednog raka. Znači imam četiri čoveča. Ej, Dragane, neću da mi se... Šta ti je čoveče? Pa da li si ti čuo da advokat neće da se javi? Da li si ti čuo da advokat bolnice neće da se javi? Neće da mi se javi ambasada, ja sam stavio tu sve na internet, čoveče, ne, i niko... Ma, ej, Dragane... Ma, e, Dragane, slušaj, ja ću to isto ti pošaljem. Kakva bre korona, ja sam poslao u lekarskoj komori, našao sam 28 tačaka, to su naučni dokazi da je sve prevara, čoveč. Pa dobro, slušaj, ajde pogledaj ovako sam. Jesu lekari umirali u roku od mesec dana, kad je trebalo počne ova vakcinacija? Jesi ti primio vakcinu? Pa ja znam da nisi blesav, zato što znam da si ono... Zato što znam da si ono sve popravljao i kad niko nije to znao, znam da nisi. I uglavnom, šta sam to ti kažem? Čak ni moja Božica ne pristaje na vakcinu nikad. Ali pazi, ja sam kontaktirao Bočića. I pitan ga prvo, što si ti... Slušaj, zvao me pre neki dan, kaže, nemoj više me kontaktirao, što te prijavi. Kao žena mu bolest, ne znam ni ja. Nemoj da pričaš. Slušaj, ja mu poslao, rekao, ti si bre predsednik mesne zajednice, moram mi odgovoriti čoveč. Ne mogu da nađem nigde njegovu sliku, rekao, ja ću da nađem, ću napravim video vama, o tebi i o Saši. Jer meni je rekla, nije važno ko mi je rekao, da je Saša cinkario ljude ovo u železari za katastar, izgubili ljudi penziju. Saša Milutinović. A? I ja njega pitao prvo, ona mi rekla, snimao sam preko 5 sati razgovora, sve preko Skype-a sa njom. I ona kaže, dono mi da nešto dezinfikujem kuću. Ja njemu pošaljem mail, rekao, po kom ti zakonu imaš pravo da šalješ njoj tamo da ona maže moju kuću sa nekim otrovom? Kako se zove taj zakon? Taj zakon ne postoji. Drugo, ko je zvao ljude, to je strogo zabranjeno po zakonu, ko je zvao ljude, misle, kao seljaci su glupi, da prime vakcinu? I redom po kućama zvali da prime vakcinu? Da. To je strogo, i to sam mu isto napisao.
Ne, ne, pa, ali ne zna se ko je zvao. Ja ono što, što su mi ljudi rekli, oni ne znaju ko je zvao. Nije se predstavio. Jer to je protivzakonito. Ja kažem ti, imam, poslaću ti sve, znači imam 28 tačaka. 28 tačaka da je sve prevara. Čoveče, ljudi, pazi, lekari, lekari umiru u roku od mesec dana i odjednom predstavio da umiru. Pre toga isto nisu umirali. Kad je A čekaj, šta kažeš, ona ti, ona, ona, ona dolazi tu, dosađuje ti. Čoveče, haos mi pravi, bre, i drao sam se i goca kad je bila zadnji put, ja kažem, bre, da li si normalna, ostavi me više na miru, aman. Izvini, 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 i pa juče kad krunu na vrata, nego ja sam zaključavao vrata zbog nje, i ona kad krunu na vrata, znači da izvali štoki, ono, ali zaključena vrata i otiša, vratio se, sigurno proveri da sam kući, da možda love sa gore, ja. Dragane, ja sam tebi rekao, ona ne pere ruke. A ko zna sa čim radi, znači ona sa, sa ru, ovom ružom, šunetovom, znaš da ružu... Znaš da ruža uzima vodu od kupanja mrtvije, znaš, to su, to su mi svi pričali. I, i menstrualnu krv koriste. I sad zamisli ti kad ona ne opere ruke i uhvati se za tvoju bravu i ti uhvatiš. Zamisli šta, šta se dešava. Znaš ti, ja tamo nisam, ja sam jeo plazmu. Ja sam jeo plazmu, bre, kad dođem kući, čoveče. Pa gotovo, napravit će ti problem. Ona, slušaj, ona će sve vas dovuče. Ja sam ti rekao za to da, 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 da nemaš ništa s njom. Zna... Ne, ne, hoće sigurno, ja ćeš da ti kažem zbog čega. Čekaj, koja Bilja ova? Popović. Pa neće da mi se jave. Poluđeva, zaključava vrata i sakri se i ćuti, ćuti dok ona ode, ono, ne možeš, bre, ne znaš se baš šta ju kaže. Pa bre, Dragane, kad sam ja vas upozoravao, kad sam ja vas upozoravao, nemoj, molim te, čovječe. Ovo je na kraju da joj kažem, nemoj zručeno više da sam se vidio, da si mi ušao u dvorište, lazi, bre, ono da svoje ide kroz dvorište, bre, pa kao da je njeno, ono, ko da je pustio, ko da nema... Pa, e, hoćeš da ti, pa hoćeš da ti gledam zbog čega? Zato što policija štiti, bre, štite Ivkovića, čoveče. Ivković je na gubernija Miloševića se preda, čoveče. Pa dobro, pa da vidiš šta će da ti urade. Niš, policija štiti, pa uradi to pa da vidiš šta će da ti urade. Ja ti kažem... Ma čoveče, štite policija, bre, ukrala mi drva, neće uopšte da reaguje tužilaštvo, čoveče. Policija prosledila osnovno tužilaštvo. Pa, Dragane, slušaj, mi možda se vidimo, da se vidimo, jel, šta koristiš od ovoga, od Skype-a i to. E, na Viberu. E, pa odlično. Koji si broj? Tamo. Dobro. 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 Dobro, ništa. Znači, ja ću na taj broj da te kontaktiram, sam na Viberu. Sve, sve ću da ti pošaljem. Ej, njoj je glavni cilj na druge prebaci. Nemoj slučajno nešto da uradiš, da ju pretiš, doći će policiju, ubit će te jer, jer je štit. Ja ne smem da idem u ovoj kući, čoveče, pa si vidio kako mi manje. Slušaj, čoveče, štita je, ej, Dragane, ja ne smem u moje dvorište da idem zbog nje, shvataš, šti, oni su meni jasno dali do znanja da je štite. Ja sam došao da uzmem pištolj. Znači, prvo im kažem, daju mi injekcije ispod oka, to su, ja kad sam otišao, ja odem u apoteku, pitam, rekao, mogu da uzimam injekcije, pazi, oni su, lekari su meni, ja sam dokazao, namerno, jer ja sam se isto lečio 2010. potpuno sam oslepeo, ja sam dokazao da su oni meni namerno dali drugu injekciju, mnogo manje efikasnu, i zbog toga oni ne mogu ništa, znaš ti koje su to oštete? To su desetine miliona evra ima da mi plate. Ma nije, Dragane, ej, pa nije, čoveče, imao sam, imao, imao sam infekciju, čoveče, šta ti je, pa, pa znaš ti da sam to u normalnoj situaciji da ja optužim rusku ambasadu, to, ti optužuješ rusku državu, ja sam stavio broj na internet, i poslao sam svim tužilaštvima i sudovima, poslao sam najvišim instancama, čoveče. Ja ću te
Pa gledaj ovako, znači ja sam našao, ovi su, pazi, ovi sad kad vide, kad sam ja počeo da stavljam na internet šta su sve brljali, ove sudije, jer sudija koji je bio za ostavinski, on je namestio, dao mi je zapisnik bez potpisa i pečata. Ja sam to sve stavio. Znači, stavio sam na internet. I zovem prošle nedelje, ne, u stvari, dalje je to bila pretprošla, zovem pisarnicu osnovnog suda. Rekao, ajde, kažite mi da li kod vas u predmetu ima taj zapisnik sa potpisom i pečatom. A to je bilo zato što sam ga zamolio, pitan ga si proučio predmet, kaže, nisi imao vremena. I to se ona priznala na snimku. Rekao, dobro, nisi, ajde napiši tu, ako možeš, ako hoćeš, ako nećeš, ne moraš. Da se radi o međunarodnom organizovanom kriminalu, sve ono da sam svima prijavljivo, javili me se Dveri kao nemaju vremena da obrade predmet, jer oni su po zakonu morali odmah da prijavi međunarodnim institucijama, i on to napiše. Međutim, da meni i njoj i Zoranu zapisnik bez potpisa i pečata. E, me razumeš? Sad sam stavio na internet. I me slušaš? Alo? Alo? E, i ja to primetim i zovem nju, jer ne mogu drugačije da kažem. On će kaže, eto, ti si napisao sam, razumeš, običan papir. I ja nju zovem, čim sam to primetio, rekao, ajde uzmi, pročitaj mi šta tu piše. Ali ima potpis i pečat? Kaže, nema. I ja to njima pošaljem kao žalbu na odluku suda. I oni se vade na elektronski potpis što nema. Kao, ne mogu da utvrde moj identitet. A meni su dali... Dobio sam obdukciju mog dede, stavio sam obdukciju, deo, ono, kad je dede udario glavu, vidi se uopšte da nije snimano kako treba. To sve na internetu stoje. I, i drugo, policija je prosledila moj zahtev, i to mi se odgovorio načelnik, kad sam ih prijavio Interpolu. Znači, kad policija prosledi tužilaštvu, oni sumnjaju da postoji, da postoji krivično delo. To je drugačije kad ti direktno podneseš tužilaštvu. Razumeš? Ogromna razlika. I nisu teli, znaš da Nole bio policajac, kad oni njega nisu zaštitili, čoveče. Ubili su ga lekari, znači, to su tamo zvanični dokumenti. I kao ja njih prijavim Interpolu, odmah su to dan, uopšte nisam javio. Još stoji na mom Twitteru da sam ih prijavio Interpolu, to ćeš moći da vidiš. I tu su tvitovi. I oni odmah su te dan u 3 sata mi šalju, prosledili smo tužilaštvu. I tu je završena priča. Sad oni možda da se otimaju koliko hoće da muljaju, a završena je priča. I znači, meni je verifikovala policija mail. Oni se vade na neki elektronski potpis. I ja uvatim u petak, bre, sad. Posli mi opet neki mail kao neku njihovu odluku i ja uvatim. I redom snimam, evo ima snimak, čoveče, od petka. Redom snimam njihove mailove i mailove osnovnog suda. Nijedan nema zaštićenu vezu. A to je obavezno po zakonu. A pozivaju se na elektronski potpis. Razumeš? I oni sad kad su videli da ne može se izvuču, oni sami podneli žalbu na odluku suda. E, me razumeš? Znači sami. Ja rekao, ko je podneo žalbu? Imam snimak, čoveče. Ne, pa nije to sve. Neće da mi vrate pare. Ja ovo, shvataš, ja ovde imam stvari koje da predajem, koje mogu da prodajem, aluminij daju, ja bukvalni idem, prodajem na ovoj, na ulici. A rekao sam, vi ćete svi narobiju da idete. Oni su mislili da ću ja da me slome, nemam šta da jedem, ja čoveče imam, ja 5 dana sam jao sirovi kakao. A sam rekao, ću idete narobiju. Rekao sam, narobiju ću idete, ako treba, samo ću vodu da pijem. Pa ne, gledaj, ne može lepo da se reši, pa ona mora da... Pa ne, gledaj, ne može... Ništa, izvini sad što sam se zadržao. Kada te zovem, koliko sati? Meni odgovara uveče da se čujemo tako 7-8 sati, inače uveču mi je frka, ne znam gde pijem sva. Ma dobro, ništa, pa vidim, ne javljaš se, a ne znam zbog čega se ne javljaju i Bilja se uopšte ne javlja. Ne javlja? Ne. Da. Ali imaš njen mobilni, ajde daj mi lebati. Ne, njen mobilni. Pa li je ima negde na nekoj mreži? Ja sam gledao... Pa gledao sam na Facebooku, ne javlja mi se. Meni treba ovo samo formalno da ja mogu... Jer gledaj šta sam ja našao. Znači, ovo sam još da ti kažem.
E, ništa, Dragane, čujemo se onda večeras. Aj, ćao.